I pozdrav ljudi, dobrodošli, danas počnem snimati za YouTube, zovem se Emrah. Kao prvo ići Minecraft Pocket Edition, igrat ćemo Hunger Games. Sada ćemo pronaći neki... Sada, upa! Znate da odavno nisam igrao Minecraft Pocket Edition. Sada sam nešto malo i zaboravio. Ali evo, htio sam da prva epizoda bude o Minecraftu. Pa sam ponovo počeo malo. Ako nisam igrao. Ne. Evo ga. Ovu mapu baš i ne volim, ali na ovoj mapi sam da se bio najbolji. Ali ne sviđa mi se baš. Jer ću početi za 1 minutu, pa mislim da još malo da se pripremim. I danas mi je prvi put ikada da snimam. Mislim, već sam snimao, ali prekinuo sam. Na ovome kanalu na kojem sam sada napravio prvi put. I za prvi put bi bilo dobro da bude pobjeda. Da, ako želite da igram Minecraft Pocket Edition preživljavanje, stavite u komentar da li želite. Aj, ovo mi je najgore. Ne, dobro je. Golden Sword. Yes. To. Ja znam da ovako, što nisam odavno igrao, sam malo sve slabiji period. Evo, više nema ništa. 17 proživljeli. Ovo će biti teška borba. Ja baš i pomalo sam slabiji u Minecraftu. Valjda ćemo preživjeti do deathmatcha. Ja se nadam. Ajde, preplivat ćemo. Wow, neko ima. Baš ovdje onako. Jesam smotan. No, kao što sam već rekao, nisam odavno igrao Minecraft Pocket Edition. Bilo kakav nisam igrao. Odavno, jer imao sam put obaveze. Yes! To! I već smo bolji. Još jedan, još dva. Ajde. Nemoj da gledam. Tu je! O, Bog da ovo podvoda borba. Uspio sve kako da nađemo. I moram priznati da sam se nekako uspaničio. Ne znam šta mi je bilo, ali nekako sam se uspaničio. Za iduću epizodu
volio bi igrati preživljavanje, a možda bude čak i sa drugom. Evo, ovaj me neće da napadne. Još bolje za nas. Još 5 minuta do deathmatcha. Nadamo se da ćemo uspjeti i kako dospjeti do deathmatcha. Ako neko znate nekakav server, nek mi napiše u komentaru pa da igram. Sljedeći put ću snimiti sa prijateljem valjda preživljavanje. Trebalo bi. Evo samo malo hrani. Da se paraju srtići. Imamo šta hrani. Ok. Mislim da treba biti dovoljno. Tako. Evo neće nam snijajte na kode. Prva epizoda, možda ćemo već udeti. Evo kao što vidite ne žele da se borimo. Sigurno svi žele doći. Malo da još. I ne! Kakva nesreća! Šta što ima se godine nesreće? Respawn. I ja ponovo. Bili smo blizu. Idući put neću s nikim to da radim. Idući put samo ću i ubijeti. Mogu se vi gledati. Ja. Čekaj. Nisam odvan igrao Minecraft pa sada malo već slabije igram. Da li želite, mislim da bi još jednu partiju. Ne znam. Ajde idemo još jednu partiju. Kako je puklo da puklo. Ovu mapu već sam igrao. I nije loša mapa. Ako tko znade kakav server, nek mi napiše ga u komentaru. Hajde. Ovo je najdosadnije kada čekate. A ima sigurno ima još 2 minute. Idući klip ću vjerovatno snimati Minecraft preživljavanje sa drugom. Vjerovatno. No nisam još uvijek siguran. Napišite u komentare ako to želite. Ajde, počni. I odigrat ću samo još ovu rundu i možda još jednu, ali ne vjerujem. Imam obaveze. Come on. Još 1 minuta. Balkan. Kada su svi već rekli, hajmo svi Balkanci, ja sam sa Balkana. Ovo vidjeti ovoga. Ovo liči kao. Ovo je dobar kit. Imao sam ga. Ja sam sada. Evo ga,
2, 1. Sad. Irmo, Majkovčeg. Nema ništa. Glupo. Dajte bježite dobro. Ajma krovo. Ništa. Dobro. Vreme izgleda ipak da se mi morali tražiti kao čega. Da. Evo ga, svoje 2 kačke. Da, jesu. Ne znam zašto me ovako vratilo. Ajde. Nadam se da... Nešto se dešava. Ne znam ni sam šta. Sve je okej. Malo ovako. Ne! Dobro, ovo smo. Dobro ljudi, to bi bilo to. Malo zabogovala. To bi bilo to što se tiče današnje epizode. Vidimo se iduće. Ne zaboravite staviti komentar servere ako želite da igram Minecraft preživljavanje u idućoj epizodi. Pa!